Malo mladih krompirića kao prilog za ručak i malo jagoda da se zasladimo. Bili su najčešći odgovori na staropazovačkoj zelenoj pijaci drugog četvrtka u aprilu. S kojom namerom ste došli? Šta da kupite? Paradajz za rasadu, da imamo šta da jedemo na leto, malo jagoda za unuke i tako. Kakva je cena rasada? Pa 40 dinara je paradajz. To je prihvatljivo? Prihvatljivo, prošle godine cena. Ako je dobar, prihvatljivo je. A jagode? Pa skupe jesu, ali moram obradovati unuke. Volite mlad krompir, kupujete? Da, pa eto malo da probamo da kaže, obradujemo dušu. Super je mlad krompir, treba ga jesti dok je mlad. Kupila sam, idem kod koleginica, došla iz Banje, pa... Da se počastite jagodama. Da, tačno, tako. Da. Nisu skupe? Pa i nisu. Ne kupujem naviše, pomalo pa... Volite ovo voće? Ma, obožavam. Ma ide tako, pomalo prodaja. Ovo su još grčke jagode. Sad tek dolaze. U petak ćemo nabaviti ove i onda ćemo imati i domaće. Dok je za kuticu jagoda od 600 grama trebalo izdvojiti 250 dinara, kilogram mladog krompira se prodavao za 350. Prvi krompirić je prvi, ali slabo je samo rodio, nema ga ništa. Nema kiše. Nema, ne vredi. A da li se kupuje? Pomalo, nije neka potražnja, dobro je opet. I za kilogram paradajza koji se već pojavljuje u ponudi trebalo je izdvojiti 350 dinara, dok su cene ostalog sezonskog povrća, salate, mladog luka, rotkvica, krastavaca, kao i u prethodnom periodu. Cena krastavaca 250, tikvice 250, rotkvice 73 za 200, tako i salata isto, 73 za 200. Oni koji imaju mogućnost da sade svoje povrće, zaustavili su se pored štandova s rasadom koje je bilo u izobilju. Imam vrlo malo mesta i kupim po par struka. Čega? Krastavac, kupim tikvice i evo sad ću uzeti malo paprike. Hoćete da imate vaše? Da, da, ne prskam. Sad je pravo idealno vreme, pa paradajz krastavac, sad je najaktuelnije, celer, to ti... 70 dinara je u čašama, 40 je čupan paradajz. Krastavac 70, tikvice 70, celer 40. Mnogi nisu odoleli kupovini cveća za oplemenjivanje svog životnog prostora. Sređujemo dvorište i moramo kupiti malo cveća da osvežimo. Ovo što mi zavirujemo u kese, šta ste kupili? Sulfiniju i kako se zove? Muškatle i tako. I mini ruže. I mini ruže. I sve pomalo. Kupovalo se od svega pomalo jer na tezgama je vladalo šarenilo i zaista bogata ponuda, a u pijačnom prostoru velika gužva. Upravo onako kako na pijaci i treba da bude.